Ja sam tada bio u lovu, u Bačkoj Palanci. Kada mi je zazvonio telefon i javili su se momci koji su obezbeđivali Legijinu kuću. I rekli su da je došao čovek i da se predstavio kao Legija i da hoće da razgovara sa mnom. Naravno, ja sam uzeo telefon, mislim, vezu i shvatio sam da je on. Poznavao sam mu glas i rekao je da želi da se preda. I ja sam rekao tim momcima, pošto je komandant Beogradskog odreda Vlada Ilić bio u Beogradu, rekao sam da odmah ode gore na lice mesta, da uzme legiju i da sačeka dalje instrukcije. Obavestio sam ministra Jočića, koji je tada i načelnika resora Miloševića, tada koji je bio. Obavestio sam jednog i drugog da je legija ispred kuće, da hoće da se preda i šta da radimo dalje. Jočić mi je tada rekao da će da me nazove za par minuta. Nazvao me je i rekao da ga uzmu. Ja sam već krenuo faktički za Beograd. I rekao je da ga uzmemo i da ga dovedemo u Ministarstvo unutrašnjih poslova u Kneza Miloša, u 101. Ja sam rekao da po zakonu moramo da ga odvedemo sudiji, organu koji je raspisao poternicu za njim. On je rekao ne, moje naređenje je da ga dovedeš tu. Ja sam rekao ok, nemam nikakav problem. Došao sam u Beograd, Legija je već bio u kancelariji generala Miloševića, tu je bio i on. Popričali smo malo, čekali smo faktički da dođe ministar. On je tada bio, ja mislim, na Zlatiboru ili tako nešto. Tražio je da mu pošaljemo helikopter, međutim, noć je bila. Tada naši helikopteri nisu imali uređaje za noćno letenje. Ja sam ga obavestio da ne može helikopter. Onda je on krenuo kolima sa tada načelnikom državne bezbednosti Bulatovićem i oni su došli tu, ja sam sačekao i tada mi je ministar rekao da je to, da sam ja slobodan. Ja sam rekao da treba da dobijem naređenje faktički od njega. Kaže, vi generale znate da je usmeno naređenje i pismeno naređenje isto. Ja sam rekao da znam, ali ja u tom slučaju moram da napišem službenu belešku da zaštitim sebe jer nisam postupio po zakonu. On je rekao napišite vi službenu belešku, ja sam napisao službenu belešku. Rekao mi je tada, Jočić, da sam ja slobodan, da će sve ostalo onda organizuje. Naravno, ja sam se spakovao, otišao i sve ostalo je ono što se zna posle. Bio sam iznenađen jer, pazite, žandarmerija nije jedinica koja se bavi kriminalom. Nije jedinica koja vrši neke istražne radnje, metode, obaveštajne poslove i tako dalje. Mi smo imali obaveštajno odeljenje u okviru žandarmerije, ali mi smo se bavili terorizmom, teroristima. Nama je to bio prioritet jer tada je bio aktuelan jug Srbije, znači koji je faktički goreo, cela ta zona, koprena zona bezbednosti, kako je zvala. U tom prvom momentu sam bio iznenađen, međutim, kada smo na tim kolegijumima razgovarali i kada su svi predočili svoje argumente, načelnik Uprave kriminalističke policije, Uprave za borbu protiv organizovanog kriminala, moje jedino je bilo da postupam po zakonu i po naređenju.